da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, na zemlji kao i na nebu. Hljeb naš nasušni daj nam danas, i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vijekove vijekove.